Zahvaljujem profesoru Nosiću na predstavljanju. Dakle, ja sam Jovan Eduković, dolazim iz Beograda i govorit ću vam temu o kontaktološkom rečniku kontaktofrazema. U ovom radu nastavljamo raspravu o koncepciji kontaktološkog rečnika kontaktofrazema koju smo započeli u našim prethodnim istraživanjima Sofija, Moskva, Podgorica, Budimpešta. Ovoga puta skoncentrisat ćemo se na sljedeća pitanja. Da li kontaktološki rečnik kontaktofrazema treba da bude aktivnog ili pasivnog tipa? Da li kontaktološki rečnik treba da registruje statičke ili dinamičke kontaktološke vrednosti kontaktofrazema? I s tim u vezi ukazat ćemo na prednosti kompjuterizovane obrade kontaktoloških podataka i najzad na koji način se podaci iz kontaktološkog rečnika kontaktofrazema mogu dalje kontaktološki modelirati i imaju li oni nekakav strateški značaj.